sa mojim prvim današnjim gostom. Imam zaista mnogo tema neiscrpnih i verujem da bi ova emisija prerasla onaj čitav jedan serijal kad bi sve onako na tenane obrađivali jedno po jedno. Ovako, 20. juna o 20 sati u klubu Feedback biće promovisana digitalna arhiva grada. Gradova, zapravo grada Niša. Tim povodom, sa mnom u studiju gospodin Predrag Cvetičanin. Dobar dan, dobro mi došlo. Sjajna stvar. 9 DVD-a na kojima je obuhvaćeno ono kao koji period, znači fantastična promocija grada, digitalna zapravo arhiva grada Niša. Čemu se zapravo radi? To je jedinstven poduhvat koliko ja, evo, dosta sam putovao ovih dana baš vezano za to i niko se ne sjeća da na prostoru bivše Jugoslavije bilo nešto slično. Bilo je gradova gde su rađene, recimo, rock enciklopedije tih gradova, u nekim gradovima, recimo, u Zrenjaninu je bila izložba o rock and roll kulturi, ali niko nikad nije probao da objedini sve ono što je bilo zanimljivo u alternativnoj kulturi jednog grada. Ovo pokriva period od 1980-ih do danas i obuhvata, osim rock'n'roll muzike, znači tu su sad audiosnimci, videospotovi, biografije, fotografije, bendova koje su sa alternativne scene grada od 80-ih do danas, ali uključuje strip autore, fotografe, video, književnost, TV ispovedonice, unplugged koncerte, televizijske, znači pokriva sve ono što je, da kažem, tajna istorija grada u poslednjih 30 godina. I mislim, i u gradu je veliko interesovanje, i svuda ovde i u regionu i u zemlji je veliko interesovanje. Mislim, meni, moram da priznam da ono što je bila osnovna motivacija, to je da se neki od tih stvari koje ja znam, da se jednostavno spasu. Zato što mi je već bilo jasno, recimo, ne samo za 80-te, koje su već ona davna prošlost, nego iz 90-ih ljudi se ne sjećaju šta je bilo, ne znaju za te bendove, ne znaju za scenu koja se bila formirala oko undergrounda, ne znaju za ekipu koja je sedela kod Time-a, a već da je pričam za ekipu koja je sedela u Galiju u Partizanki. To, da, to je sa ovim mamutima što su nađeni na nevjerojatno. Pa naprosto negde se tema mislim, digitalna arhiva grada tiče se svih oni koji su izlazili, da kažem, i Joy, i Pan. Pa jeste, znači, apsolutno svi. Tako je, tako. Mi smo zato i u ovom pozivu pozvali te ekipe. To su bile ono poznate gradske ekipe koje su se družile, mešale i tako. I one su činile neko kreativno jezgru grada i mi bismo volili da ova promocija, znači, u sredu 20. u Feedbacku bude najviše to druženje. Mi smo spremili neki program tu mali, ali je to zamišljeno da mi emitujemo ove materijale na nekoliko, uz pomoć nekoliko videobimova i da se ljudi tu ono, vide posle mnogo godina. Ja stvarno neki od tih ljudi nisam vidio decenijama, nažalost. Kako je zamišljeno, znači promocija da se... Naprosto... Pa to je, kažem, bit će nešto programa, bit će nekoliko gradskih pesnika koji će recitovati svoju poeziju, bit će bendovi koji će kratko svirati, ali kažem, najviše je to da se malo da se prezentuje ono, uz pomoć videobimova po platnima, da ljudi malo vide sadržaj toga. Ono što je možda isto zanimljivo, kad vi kažete ljudima da nešto ne može da se kupi, pošto ovo ima samo 100 kolekcionerskih primeraka i to je za biblioteke i to je već u nekim bibliotekama po Srbiji, to je za arhive, to je za medije i to je za ljude koji su učestvovali u sakupljanju. Čim vi ljudima kažete da to ne može da se kupi, onda vas svi živi proganjaju i počnu da vam serviraju neke potpuno sumanute cifre da bi to kupili. Naravno, nema mogućnosti da se kupi, a ono ko bude dobio, ko ima kolekcionerske primerke, tim će biti vredniji. Ono što smo mi smislili za promociju da ulaz bude nešto, vidjet ćemo, 10 dinara ili 20 dinara, da bi svako mogao da dobije kartu sa brojem. I onda ćemo mi izvlačiti kao nagradnu igru, tako da troje posetilaca budu jedni koji će imati te kolekcionarske primjerke. Inače, mi smo ono, plan je da u stvari vremenom mi to dignemo na sajt, tako da onda može da se downloaduje. A izvorna ideja bila, znači, digitalna arhiva grada Niša je nastala u okviru projekta Zlatni rudnik, koji je realizovao Odbor za građansku inicijativu uz pomoć Švajcarskog programa za kulturu na Zapadnom Balkanu i ljudi se pretpostavljaju sećaju da je taj projekat bio realizovan na prostoru jugoistočne Evrope, da bom. Znači, mi smo izabrali 5 velikih regionalnih centara jugoistočne Srbije, Niš, Leskovac, Vranje, Pirot i Zaječar. I izvorna ideja je bila, zato je to digitalne arhive gradova. Mi smo hteli da uradimo za svih 5 gradova te digitalne arhive. U Nišu ima 9, možda bi u nekom gradu bilo 3 ili 4, ali to je potpuno svejedno. Znači, to je ideja da se to spasi, sačuva i da volju nekim ljudima koji sad trenutno rade, da znaju sve to što je dobro, u stvari neće nestati, ostaće na neki način. E, ali ono što se pokazalo vremenom, da i moram da kažem da to nije finansijski posebno zahtevan. Po nekoj mojoj računici to košta, recimo, za Niš oko 150.000 dinara da se kompletno doradi. Znači, za ove gradove bi bilo i manje.
ali je to vremenski, resurs koji se troši je vreme, zato što ljudi koji su na alternativnoj sceni poznati su po kreativnosti, a nisu baš poznati po odgovornosti. Definitivno. Tako da vi skupite od njih, to je bio maltene nemoguć poduhvat. Mi smo počeli skupljamo 2010. godine i optimistično smo mislili da ćemo za 6 meseci završiti posao. Međutim, to se produžilo do beskonačnosti. E onda smo shvatili da ako probamo vremena za 5 gradova, da li ćemo poluditi ili ćemo odustati od ovog prvog dela, ali to je ostalo kao digitalne arhive gradova i ostaće kao web stranica, baš zato da bi inspirisalo ljude da mogu sami, mislim, da, sami to, pa to je 10 prijatelja može da se skupi, da, ne samo na sajt, mogu svakako, da, znači ko god hoće da skupi, sajt će biti otvoren za to da, ono, da može da se uploaduje sve to, da. Nego mislim i ovakve kolekcionarske primjerke, ono 10 prijatelja može da skupi novac, mislim ako su malo bolje stojeći, 3 ili 4 da naprave za svoj grad. I kažem, to je ono, mislim, to verovatno ima veze s godinama. Nekad me arhiviranje stvari nije baš zanimalo. Međutim, sad onako, i ima tu jedna lična priča. Pre jedno 2,5 godine su jedni mladi ljudi ovde iz Niša došli kod mene pokušavajući da objave snimke dobrog Isaka. Ja sam im rekao, ma dobro, da, nego ko to sluša, to ne sluša. Kako ne sluša? Pa ja sam mislio da ne sluša niko. Mislim, ja sam znao da je to dobra muzika, ali sam mislio da je dobra muzika za tu... Bila, da, da sam mislio sam da je za tu generaciju. Mislim da je to za muziku koju je slušao Novi Talas. I oni mi kažu, pa gledate vi nekad na sajtu? Ja kažem, pa ne. Ukucam ja dobri Isak na sajtu i onda vidim da postoje desetine, možda stotine blogova sad već, sa tekstovima, sa ljudi koji su pravili spotove Wikipedije. E onda je meni i oni su posle doneli fotografije, su našli fanzine i onda sam ja vidio da nema pomoći, nego mi smo se dogovorili da to njima damo. E sad, to se prodalo nekoliko izdanja, plus sam sad nas jure da radimo vinil, ono, izdavačka kuća u Sloveniji. E onda je meni ideja bila, kažem, vezana za to, zato što sam ja hteo to što su ti ljudi uradili za nas, da mi uradimo za sve drugi. Odlično. Da. Šta posle ove promocije u Nišu? Da li slede kakve promocije? Da, danas je već promocija u Zaječaru, u Omladinskom centru. I u Beogradu je zakazana za 27. jun u Domu omladine u Tribinskoj sali. U toku su pregovori da za exit, ali mislim, izvesno je da će to ići. Mislim, ćemo uvek čuvati bar nekoliko primeraka za promociju po gradovima. Ono što bi mi volili da to bude inspiracija, i to dvostruka. S jedne strane, arhivarima svih ovih gradova. Da. Mislim, sada nema potrebe da to više bude u dužnim metrima. Sad to treba da bude u gigabajtima. Znači, to je mnogo jednostavnije. Digitalni zapis je napredio se. S druge strane, Niš posle jednog perioda pauze opet ima odličnu scenu. Definitivno. I mislim, nadam se da će i njima ostati tako. Da će biti neka inspiracija da rade i da znaju da dobre stvari ne propadaju. Ne propadaju, definitivno. Mislim, hajde da sa ovakvim pozitivnim tonom završimo ovo gostovanje. Znači, u sredu 20. juna od 20 sati u klubu Feedback se održava promocija digitalne arhive gradova, zapravo u ovom slučaju digitalne arhive grada Niša. Predraže, ja se tebi zahvaljujem na ovom gostovanju. Obradovao si me ovom pričom. Ovoj arhivi, ovom, mogu slobodno kažem, zlatnom rudniku zaista grada Niša.